italijanske kancone i druge poznate melodije samo su deo repertoara dua Di Maggiore. I u pitanju je vrlo popularan program klasične muzike, ima to malo italijanskih kancona, zatim ruskih romansi i nešto domaćih balada. Kako zapravo birate program? Pre svega usklađivanjem za zadati glas, u ovom slučaju dakle bas bariton, a potom zavisi od umetničkih afiniteta. Ovaj program je vrlo lagan, vrlo šarmantan i koncipiran je tako da se dopadne široj publici. Bas bariton Marko Milisavljević i pijanista Milan Jovanović nastupaju zajedno oko godinu dana. Spojili su ih slični afiniteti u muzici, kaže pijanista Jovanović. Imamo iste slične afinitete što se tiče muzike i tako smo započeli saradnju. Šta je najbitnije sada kad je na sceni pijanista koji prati bas bariton? Potrebna je velika pažnja i velika koncentracija, jer to je sasvim drugačiji tip sviranja kada se prati izvođač, u ovom slučaju glas. I to je, koncentracija je najbitnija što se tiče. I ta neka spontana, taj kontakt sa pevačem na bini. Milisavljević je i ranije nastupao pred pirotskom publikom. Uvek kad dođem, ja to iznova uvek ponavljam i naglašavam, Pirot zaista ima izvanrednu publiku i ja sam izuzetno zadovoljen i upravo je to još jedan od razloga zbog čega me Pirot tako inspiriše da uvek ponovo dođem i da pevam pred pirotskom publikom i da stalno pronalazim neke nove numere kojima bih mogao da se vratim u vaš grad. Pre Pirota koncerte su održali u Ivanjici, Vlasotincu, Nišu, Vranju. Nadaju se da će u budućnosti opravdati naziv svog dua koji u prevodu znači dvojica velikih umetnika. Program nastupa u Pirotu upotpunjen je poezijom koju je čitala Bratislava Milić.